Dobro veče, da li imamo nekoga na liniji? Dobro veče. Dobro veče. Ko je sa nama? Iz Sefrovaca zove jedan vaš gledalac. Dobro, izvolite, da li želite... Imam pitanje jedno za Zmaja. Izvolite. Zmaje. Izvolite. Dosta sam na televizoru gledao budala, ali takvu budalu još ne vidim. A drži ti mene za budalu, pogotovo noćas noćas me drži za budalu kad je dan žena, ženo jedna. Jel si čovjek ili si žena, životinjo? A ti, drži me za budalu, ako sam budala onda me uvijek dobro za budalu. Evo mi nastavljamo dalje sa telefonskim pozivom, dobro večer. I malo popuši. Dobro večer.